Be quiet. Kako otkad ti cvikere nosiš? Kad? Da. Vidio sam već pet puta snijem. Rudi. Bićemo to. Ja sam upravo htjel stol očistiti tamo. Da se sednemo ovaj vani. Pa di si, dragi. Moral ne. Čekaj ja da vidim ovaj. Ne, ova mi je majca uska ja. Pa ispada, pa baš ispada. Ako ti je uska, Vesna, ti si guska. Jel to tak? Isuse, kakav je ovo motor, jebote. Zezaš me. Čuj, on je mislio da mi bumo zdržali. Pa čekaj, ovo je oklopljeni motor. Jesi ti primijetio da on ima oklop?